Pozdrav svima, pratite najnovije izdanje emisije Sportsko popodne. Večerašnji gost je neko ko je veoma popularan među mlađom populacijom, ali i među starijima koji vole da vežbaju. Uroš Ašković iz tima Back to the Basics. Dobro veče, ćao, dobro mi došao, kako god da te pozdravim. Hvala na pozivu. Samo kad si tu u ovom našem improvizovanom studiju. Kaži mi, Uroše, odakle ideja da se krene sa street workoutom ili, da kažemo na srpskom, ja tako više volim, uličnim vežbanjem? Pa, znači, da kažem prvo šta je ulično vežbanje. Znači, to je neki vid treniranja kome svako može da pristupi. Znači, potrebno je samo da nađete negde na otvorene šipke, gde možete raditi one osnovne vežbe, da se malo edukujete oko tih nekih pokreta, da se ne bi povredili i jednostavno dođete i trenirate. Kako se javila ideja? To je bilo davne 2015. godine, tačnije 14. smo krenuli nešto razmišljamo oko te priče. I 2015. godine Ćofi i ja smo, to je moj drugar, odlučili smo da pokrenemo YouTube kanal koji smo nazvali baš ovako kako si ti i malo pre rekao. Nažalost, on se posle toga i povredio, tako da nije mogao da nastavi da mi pomažu u realizaciji te ideje, ali eto, neka sreća je da se pojavio Kinez kasnije koji je razumeo cijelu poentu te priče i on i ja smo nastavili i krenuli smo aktivno da snijamo i danas smo tu smo gde smo, zahvaljujući velikoj podršci svih ljudi koji nas gledaju. Lepo. Uvek ti treba neko za podršku i uvek kada krene neka priča potrebno je da imate iste interesovanja. Evo, kao Vuk Ilić i ja, on je s druge strane kamere. On vam takođe šalje pozdrav i u ovoj emisiji. Ali da kažemo, odakle kreće ta priča, iz kog dela Obrenovca, gde ste napravili svoju bazu, da kažemo, odakle propagirate ulično vežbanje? Sigurno su svi čuli za Coca-Cola teretanicu na otvorenom koja se nalazi preko puta suda u naselju Dudovi. Mi je sad zovemo BTTB teretana jer eto, imamo pravo, mi smo tu uglavnom. Tu je, da kažemo, najveći skup ljudi jer ima najviše sprava u celom gradu i onda će svi doći tu kako bi imali što više mogućnosti. Tu smo se okupljali, tu je započelo sve, tu se i dan danas okupljamo i dalje vodimo tu priču. Ali to je i krenulo na vašu inicijativu. Bilo je, čini mi se, takmičenje putem glasanja, pa ste vi imali najviše glasova i dobili ste kao poklon Coca-Cola, čuvenu Coca-Colicu sad, kako je zovu, u Dudovima. Čak sam i ja odlazio ranije dok sam bio mlađi, pa sam pokušavao, ali nešto mi nije išlo. Šta je potrebno? Evo, ja odmah mogu da kažem volja, je li tako? Da, ali pored volje još nešto treba da bi čovjek bio ulični vežbač, pa da, pa volja je broj jedan. Mislim, mi dođemo sad tamo u taj parkić i hoćemo treniramo. Naravno, opet, na početku i motivacija je baš niska jer slabi smo, ne možemo ništa da uradimo, ali opet, ako pogledamo nekog starijeg, nekog iskusnijeg ili vidimo neki klip na YouTube-u koji motiviše, to možda nas onako uzdigne i da nas jednostavno, da kažem, natera da započnemo sa treniranjem. Tako da, volja i motivacija, a sve ostalo može da se pokupi odanda gdje dođete, jer mi smo tu uvek, pokazat ćemo šta god treba. Reci mi, evo, sad kažeš, bio sam mršav, bio sam drugačiji, jesi, ja te znam još kad si bio klinac, tvoj tata bio moj kolega Milan Ašković, sportski novinar takođe, evo da ga pozdravim ovom prilikom, ali odjednom promjena dođe, ljudi misle da je to kratkoročno i da može za mjesec dana, ja znam da ne može, bar po tebi, godine i godine su prošle da si izgradio taj izgled. Šta se koristi, da li ima neka iskrena određena uz vežbanje ili je dovoljno samo da se vežba? Tako je, lepo si rekao, ljudi vide ono što vide sada i zaborave na sve prethodno što je bilo i onda kažu, čoveče, ti si se odjednom transformisao. Šta se to desilo? Ja treniram 10 godina. Znači, to je proces koji traja to jednu deceniju. Možda i više, ne znam sad tačno u mesec, ali to je ogroman proces za koji treba golemo strpljenje. Znači, to se gradilo iz godine godinu. Ja znam po sebi, znači, u street workoutu prvu godinu nema sigurno rezultat što se tiče fizičkog izgleda. Podići ćemo broj izgibova, sklekova i tako dalje. Verovatno i drugu godinu isto će biti. Tek posle toga se lomi sve. I sada što se tiče toga oko ishrane, pa mi odgovorno tvrdimo da ljudi nema potrebe da se zamaraju sa nekim brojkama, kalorijama, jer jednostavno potrebno je samo da izađete i da trenirate. Mi smo to radili i dan danas, ja nisam, evo, ni jedan dan nisam brojao sebi kalorije, nisam pisao na papiru šta ću jedan danas, šta ću jedan sutra. Iako ja, recimo, pravim planove za ljude, baš striktno za ishranu, da im pišem tačno. Dobro, i kad studiraš, ne možeš sad da se držiš plana, ono, šta dođe, bure, pašteta, šta bude u tom trenutku. Ali je važno da se trenira i da se ima taj tonus mišića, jer je to nekako najbitnije. Neki kažu da treba da se odmara nekoliko dana, ali po meni čini mi se ako se uđe u rutinu, to bude jednostavno lagano i nekako i telo se i kada vežbaš svaki sljedeći dan bez vežbanja ti čudno deluje. Koliko je bitno spavanje, da se recimo zaspi pre 12 ili da se ima neki dobar san?
Pa bitno je spavanje, naravno. I da ne treniramo, potrebno spavati se dobro. Recimo nekih 6 do 8 sati je poželjno. I naravno da se ne ostaje do kasne, onda ćemo kasnije i ustati i propadne ceo dan. Tako da otprilike da se legne oko 12 sati je skroz u redu. Mislim da posle toga nema potrebe ostajati budan. Dobro, što se tiče vežbi, da li su tu samo zgibovi uključeni ili imaju i neke druge grupe mišića, da nisu samo ruke? Recimo u uličnom vežbanju ima neke sprava koje nisu za zgibove. Da. Koriste se i za neke druge stvari. Pa, to su neke dodatne sprave koje se koriste i ne koriste. Uglavnom, šta je najvažnije? Najvažnija je šipka za zgibove, one paralele za propadanja, sklekove, to nam je beton dovoljan, možda poneka niska šipkica i to je to. Znači, delimo, to su te tri osnovne vežbe. Zgibovi, sklekovi i propadanja. Sve ostale nadogradnje na to. Naravno, tu možemo dodati i čučnjeve sa sobstvenom kilažom i tako dalje. Znači, možemo i noge pogoditi na ovaj način. Ne možemo sad očekivati neku masu na nogama, ali možemo dobiti izdržljivost i neku definiciju. Tako da, možemo proći svaki mišić. Pričat ćemo, naravno, večeras u emisiji i o ishrani, možda malo detaljnije o tim suplementima. Razgovarat ćemo i o takmičenjima na kojima ste sve bili. Ali ovde napravimo malo pauzu, zato što ljubitelji fudbala prate Sportsko popodne, a za njih moramo da kažemo da je odigrana jedna fantastična utakmica na pomoćnom igralištu Radničkog. Vuk i ja smo tamo bili, pa da vidimo šta su kamere zabeležile. Sportsko popodne! Smo na pomoćnom terenu fudbalskog kluba Radnički. Pored mene je Miloš Dacković, obrenovačkim fudbalerima i ljubiteljima obrenovačkog fudbala veoma dobro poznat. Miloše, kaži mi, evo danas priprema utakmica, prva na početku priprema za nastavak sezone. Kako ti deluje tvoj sastav budućnosti iz Večke? Pa, mi smo u nekom trenažnom procesu već treću nedelju. Za sada jako smo zadovoljni ovima što smo danas pokazali na terenu. Skup je mladih momaka, dosta je povratnika u Zvečku. Znate i sami da smo imali problem na polusezoni, ni jedan igrač nam nije ostao. Znači, to se ne dešava ni u jednoj ekipi, ali mi smo imali takav peh da pokušavamo da vratimo sve ljude iz Zvečke. Povratnici trenutno kod nas su Đokić, Jovanić, Aleksić, Petronijević, Todorović. Također imamo izdanice mladih igrača koji jako imaju potencijala za budućnost kluba i nadam se uspesima u ovoj narednoj polusezoni i da ćemo uspeti da ostanemo u beogradskoj zoni. Interesantno je da su meštari iz Večke vratili se u svoj matični klub, neki su igrali i u drugim timovima. Evo, recimo, videli smo skoro na društvenim mrežama izašla vest da je i Lazar Bralić, koji živi neki 500, možda metara, kilometar od igrališta, došao. Tako je, i Laki se vratio sa nama, trenira redovno, dolazi danas, nije mogao da bude u sastavu jer je radio, znači nije mogao zbog posla da dođe, ali i on nam je veliki stub u odbrani, iskusan je momak, odigrao je dosta rangova viših od ovog, tako da biće nam velika podrška ove polusezone. Tako je, ima i nova uprava, moramo je pomenuti ovom prilikom. Predsednik kluba Živojin Kuzmanović, potpredsednik Goran Pavlović, Aca na klupi, trener, šef stručnog štaba, dobra ekipa i upravi, ali kažem, najbolje je što se ekipa nekako okupila od ljudi koji su iz Večke ili su imali neke veze sa ekipom budućnosti. Kakvi su planovi za nastavak? Pa planovi za nastavak su, trenutno imamo 21 ili 2 igrača na spisku. Redovni smo svi na trenizima. Izdržat ćemo ovih 6 meseci i u pregovorima smo sa svim igračima koji su nekada igrali za Zvečku, a meštani su našeg sela. Neću sada nabrajati, zna se dobro ko su ti momci i očekujemo ih na leto i lepo ćemo nagaziti sledeće sezone, možda i napad na prvo mesto, ništa se ne zna, planovi su za sada takvi da se trenutno ulaže u infrastrukturu kluba, da se teren popravlja, da se slačionice urade, da imamo obezbeđenu opremu i da ništa u klubu što se toga tiče nama igračima ne fali. Aleksandar Marković je pored nas trener fudbalskog kluba Budućnost iz Večke. Došao si na kormilo ekipe, sve od tebe zavisi što se tiče terena. Upravljaš momcima, videli smo da imaš i čime da upravljaš. Dobri su. Znaš šta, ja sam bio prošlu sezonu tu isto u klubu.
Klub je doživeo dosta promjena, prvo od igračkog kadra i od uprave. U neku ruku kad se pogleda, mi smo naš cilj ostvarili, nećemo se ugasiti sigurno. Imamo 12 igrača iz Večke, imamo 11 igrača, 5 iz Beograda i 6 iz okolnih mesta. Tu su nam ostali dečaci Ljuna, Mik, kog ću preskočiti, deca Radničkog i kod nas. Vidjet ćemo, pokušat ćemo da se izborimo i opstanak. Mi smo igrali protiv omladinske ekipe Radničkog koja je dosta dobro igrala utakmicu. Mlađi su i godinu dana od onih omladinaca koji treba da budu. Na nama neki naredni period treba dosta da radimo na igri i snazi da bi izdržali u zoni. Ipak je zona ozbiljan ran takmičenja. Vidjet ćemo kako će sve da bude na kraju. Ja ti želim da bude što lakše i da bude što više bodova na tim utakmicama. Hvala. Vidimo se u studiju. Važi. Čim vidite čoveka pored kog stojim, ne znam da li uopšte treba da objašnjavam, legenda je igrao za fudbalski klub Partizan, nekoliko derbija, čovek koji je trenutno glavni što se tiče mladinaca u Radničkom iz Obrenovca, Peđa Lazić. Peđa, evo, čestitke za šanse i za odličnu igru, s obzirom da su dosta mlađi od igrača iz budućnosti iz Večke. Pa iskreno, protiv kakve ekipe smo igrali, protiv zonaša koji su, pošto moji su mlađi omladinci, moram da naglasim, mogu da kažem da sam stvarno prezadovoljan. I zalaganjem, i trčanjem, i htenjem, i na kraju kraja šansama. Ne mogu da budem jedino zadovoljan rezultatom. Evo da se... Dobro, 4-1 kada ljudi čuju ovaj rezultat, opet je ovo seniorska ekipa, vi ste omladinci, kažemo i mlađi od regularnih omladinaca. Nekako i nije realan rezultat kad pogledamo igru vašeg tima, koliko je šansi propušteno. Dobri su omladinci Radničkog i kakva su dešavanja što se vašeg ligaškog takmičenja tiče? Vidite, konkretno za ovih dve nedelje stvarno radimo dobro i mogu da budem prezadovoljan. Što se tiče naše takmičenja, mi smo službu prvog tima. Mi ćemo gledati da kroz ove utakmice koje su stvarno kvalitetne, da vidimo koliko može igrača na kraju sezone da konkuriše za prvi tim. Što više igrača, to smo bolji posao uradili. Naravno, naravno. Kakve su ekipe protiv kojih ćete igrati u nastavku? Ekipe su stvarno dobre. Znači, to su drugi timovi Partizana, drugi timovi Grafičara. Grafičar, moram da pomenem da je to, mislim, svi znamo, Zvezdina filijala. Znači, imamo drugi tim OFK Beograd, drugi tim Rada. Znači, stvarno, svaka utakmica je baš dobra, kvalitetna i jedno novo dokazivanje, jedno novo iskustvo za naš klub, pogotovo za igrače koji su prethodne godine igrali drugu kadrovsku ligu. To je automatski treći rang takmičenja. Znači, stvarno je svaka utakmica veliko, veliko iskustvo. I onda moram, logično pitanje, svaki gledalac bi ti postavio, pogotovo ljubitelji fudbala u Obrenovcu koji su želeli da uživo gledaju neke utakmice. Kad ćete krenuti i kad vam dolazi prvi protivnik ovde na pomoć TNN Radničko? Prvi protivnik dolazi ako bude bilo uslova, to nam, mislim, ako dozvole da se odigra pred publikom, dolazi, ja mislim, 13. marta, prvo gostujemo. Ali nama je svaka utakmica, kažem, novo dokazivanje, pogotovo za ove momke koji su, kažem, prethodnu godinu igrali tim nižim rangovima, igrali protiv nekih manje kvalitetnih ekipa. Ovo je takmičenje stvarno idealno za njih. I moram, evo, poslednje pitanje, da te ne zadržavam više, mnogo vremena ti sad oduzivamo na kraju utakmice, treba i sa igračima, čekaju te da porazgovaraš o tim slabim tačkama u današnjoj utakmici. Kaži mi, kada evo posmatramo ekipu, da li ima potencijala za taj napadački fudbal koji Radnički, baš što se tiče seniorskog tima, potencira u poslednjim godinama? Da li omladinci igraju slično seniorskoj ekipi? Videli smo da dosta šansi pravite da se bazira na napadu. Pa mi iskreno radimo na tom. Pošto je tek, kažem, druga nedelja, mogu da budem prezadovoljan stvarno koliko smo šanse stvorili. Protiv stvarno dobre ekipe koje, ajde, da ipak su to seniori i fizički jači od njih, ali mogu da kažem da stvarno potencijiramo ka tome. Znači, potencijiramo da igramo napadački, jer defanzivni fudbal nikom ništa nije lepo doneo, iskreno. Majstore, nastavi sa ofanzivnim fudbalom i želim ti sve najbolje u nastavku prvenstva. Hvala puno, sve najbolje vama.
Vratili smo se, pogledali ste izveštaj sa utakmice između Omladinaca Radničkog i Fudbalskog kluba Budućnosti iz Zvečke. Uroš Ašković, večerašnji gost, nastavljamo našu priču. Takmičenja sam najavio da ćemo pričati u ovom segmentu. Da izdvojiš neka, bio si na mnogo takmičenja za ovih 10 godina koliko se baviš uličnim vežbanjem. Koje ti je najdraže i koje je možda bilo najteže? Pa dobro, prošle godine nismo imali takmičenja zbog ove situacije, ali pre toga su bila. E sad, nekako nezahvalno izdvojiti, ne znam, neko takmičenje koje mi je najdraže, jer generalno tu smo imali veliku podršku i svako takmičenje na svoj način posebno je. Pre svega tu je jedno druženje sa ljudima koji se okupe sa svih strana, bukvalno cijelog Balkana i razmenjujemo neke iskustva, neke naše priče i to je onako broj jedan što treba da se istakne na svakom takmičenju. Naravno, tu su bile i medalje, ne znam, Valjevo, Šabac, uvek ono, ne znam, discipline, jako najviše volim, to su zgibovi, apsolutni, tu sam... Ali tu su, evo, sad me asocira odmah kad pričaš o zgibovima, nešto u čemu si najjači, rekordi. Oborio si mnogo rekorda, da pomenemo neke od njih. Pa ajde da krenemo od zgibova, recimo. Prvo smo radili prošle sezone, odnosno prošlog leta, smo radili maksimalan broj zgibova za 60 sekundi, tu sam uradio 63 zgiba za 1 minut, a na sajtu, Guinnessovom sajtu, stoji da je trenutni rekord 52 ili 3, tako. Kako radiš? 63 zgiba za 60 sekundi? Pa da, to su neka pravila sada koja zahtevaju tu neku bržu formu zgiba, tako da se izrazim. Znači, šta je potrebno? Potrebno da se ispružimo kad se spustimo dole do kraja, znači puno zaključavanje, a podizanje da nam brada dođe od šipke, podignute glave. Opet svaka ti čast, i Guinness rekord govori koliko je to teško postići. YouTube kanal je nešto što je vama veoma razvijeno i jako. Evo da pomenemo ovom prilikom i u našoj emisiji ljudi da čuju kako vi funkcionišete, kako uopšte uspevate sebe da opremite sve što vam je potrebno u ovom sportu. Da, znači to je eto kanal Back to the Basics, tako se zove. Naravno radi se o street workoutu i sve vezano za to. I Kinezi, ja smo tu, Kinezi je Nikola, moj drugar, to mu je nadimak da ne bude za... Nije stvarno Kinez. Zašto ga zovu Kinez? Ajde, evo i to da... Pa to je neka priča, ajde, probat ću budem kratak. Uglavnom u osnovnoj školi, kogod bi ga dirao, on bi ga udario glavom i ljudi su ga prozvali, ti si ko, ne znam, onaj Jackie Chan ili šta već, samo udaraš glavom, tako radi Kinezi, znaš. Ja sam mislio, rekao da nije jeo pirinač, pa zbog toga, ali dobro. Pirinač, kad se dotaknemo te teme, šta jedete, šta je glavno što se hrane tiče kada se pripremate, recimo, za obaranje rekorda ili neko takmičenje, šta to mora da sadrži vaša ishrana? Ja bih rekao samo zdravo da se hrani. Znači jaja, znači mleko, znači riba. Da, znači da bude zdrava hrana i da bude dobar trening. Pre svega je izdajan trening, jer ja sam imao poseban trening za Guinnessov rekord za sat vremena i tako dalje, ali što se tiče klope, znači da to bude zdravo, bez one crush junk fooda, kako se već to zove, tako da to je to, ništa više. Dobro, a da vidimo suplemente, eto i te teme da se dotaknemo. Često su popularni na društvenim mrežama, pa se priča o proteinima, kreatinima, da ne pominjamo sad i neke jače stvari poput steroida. Da li si ti pobornik toga ili možda savjetuješ da je bolje ovo što si na ličnom iskustvu 10 godina da se vežba polako uz taj pirinač, limu, jaja? Da, što se tiče mene, u poslednjih 6-7 meseci sam počeo da koristim whey proteine, ali moj savjet, naravno, i to ću uvijek pričati ljudima, da nema potrebe da troše novac na to, nema potrebe da ulažu u suplemente, jer sve mogu kroz ishranu. Znači, sve mogu kroz ishranu, jedino kasnije ako žele da to unaprede, podignu na viši nivo, mogu baciti te neke suplemente za koje možemo reći da su normalni i totalno prirodni. Ovo drugo što si naveo, to je posebna priča. To već nećemo ni da pričamo u emisiji. Dobro, evo još jednu pauzicu da napravimo ovde i da ispričamo nešto vezano za drugu utakmicu. Nije veliki, već mali fudbal. Klub malog fudbala Palež u Obrenovcu je ugostio ekipu Forum iz Vršca. Nažalost, izgubili su i ako su imali dominaciju u celom susretu, šta se zapravo desilo, čućete iz priloga koji sledi. Željko, brate moj, šta bi ovo večeras? Pa ništa, kao što ste i sami videli, velika očekivanja, prvo kolo, zadnja ekipa na tabeli,
glavni konkurent za borbu za opstanak. Mi smo podbacili baš žestoko. Izgubili smo na domaćem terenu, ali izgubili smo jednu bitku, nismo izgubili rat. Prošle godine smo krenuli odlično, dve pobede, pa smo vezali neki 5-6 poraza. Mi se iskreno svi nadamo da će ovo biti jedan samo loš dan i da ćemo se izdići iz svega i da ćemo nastaviti sa boljim partijama i donositi neke bodove kako bi ovaj grad i dalje sledeće godine, naravno sledeće godine, gledao futsal, drugu ligu Srbije. To je jedan ozbiljan rang takmičenja, profesionalni. Vidite sami, dosta nam teško ide, nemamo publiku koja je nama vetar u leđa, svi znamo koliko bi ljudi bilo ovde. Dobro se sećamo polufinala kupa, se vrati malo na to, kada su tribine bile pune, kada jedan tent od Bojkaški klub koji igra Ligu šampiona ne napuni, a mi smo napunili tu halu. Jer nam je teško, nam je svima više malo, pa malo sad pričam i lošije i sve, ali teško nam je svima i... Nismo navikli od tebe da budeš ovako emotivan, uvek si hladan i znaju te ljudi u Obrenovcu da si uvek onako sportski nastrojen, nikad ne komentariše suđenje, ali jednostavno večeras moram da te pitam da li imaš neki komentar na večerasni sudijski par. Pa vidi, mislim, stvarno ja nisam stvarno iz te priče da nešto, to su sve momci ja koje znam, ali stvarno neke 3-4 situacije, mislim direktna situacija na 3-2 gde su svi u hali videli, gde imaju i snimci i sve da... Čovjek ne svira penal za domaću ekipu, što mislim da je stvarno van svih, ne znam kako da se izrazim. To je na 3-2 minut pre kraja poluvremena utakmica, kreće drugim tokom, kreće drugo poluvreme i primamo opet gol. Još jedan podatak, 85% lopta u vašem posedu, svega 15 kod njih. Da li je moguće da od 85% samo 3 pogotka ste dali, nevjerovatno da su svih 5 golova dali iz kontre? Pa, baš to što si rekao, mi smo, što se kaže to žargonski, futbalski, mi smo diktirali tempo, imali loptu, ali su oni to, da kažem, klinački naše te greške iskoristili. Ja mislim da smo mi od 5 golova 4 mi pogrešili sami, oni su imali kontru 2-1 ili možda čak 2-0, a s druge strane, mi neke šanse koje smo imali, opet kažem, imaju snimci, imaju sve, neće u gol, jedna stativa, druga stativa, lopta se odbija. Golmana njihovog moramo ovom prilikom da pohvalimo, dečko je skinuo jedno 5 čistih golova već viđenih u mreži, odlično, kao hobotnica je bio na njihovom golu. Tako je, mislim, generalno mi kao klub, svi znaju da smo mi gostoprimstvo na najviše moguće nivou, to je, mislim, i bilo i večeras. Naravno, mi gostima čestitamo na zaslužene pobedi, želimo im svu sreću i isto kao i mi. Ovo je ravnopravna trka, ravnopravna borba, ako mogu da pobedim, oni su danas bili bolji kao što mi bili bolji u Vršcu, oni su danas bili bolji u Obrenovcu, mi im čestitamo i još jednom, ako je nešto bilo s naše strane, da kažem, neprimerno ili tako nešto, mi im se izvinjavamo, ipak su to naši sportski prijatelji, drugari. Okrećemo se sljedećem kolu, idete u Leskovac, kakva su tu očekivanja, kakva je ekipa u Leskovcu? Šta vam čeka tamo? Jedno prvo teško i daleko gostovanje. Idemo u Leskovac, ali sigurno nećemo ići bez bele zastave. Mi smo danas ovdje očekivali pobedu svi. Možda je to malo i prelomilo sve i odigrali smo loše, izgubili smo. Isto tako u Leskovcu, mislim, sigurno je domaćin očekuje da pobedi i on nije u nekoj bezbednoj zoni. Mi ćemo dati sve od sebe da se s tog gostovanja vratimo neporaženi. Naravno, daćemo sve od sebe da pobedimo, ali i da se vratimo neporaženi nije loše. Generalno i da izgubimo utakmicu, mislim, to je fudbal. Ima mnogo da se igra. Zategnut ćemo se, Bože zdravlja, nadamo se da će pustiti ovu publiku u halu gde nam je mnogo lakše da igramo pred 1000 ljudi nego pred 20 ljudi, videli ste i sami. Ali opet kažem... Dodatni igrač je uvijek bila publika u Paležu. To je generalno, to se zna u Obrenovcu da je Paležu publika bila. Ali eto, kroz dve nedelje igraćete na domaćem terenu, nadamo se da će tada moći da prisustuje više ljudi. Ovi koji su bili tu, naravno kojima je dopušteno, svi su navijali za domaći tim, imali ste odlične akcije. Nažalost, kažem, što malo sudijske greške, s druge strane niste imali ni sreće, a i odličan gol na njihovom golu. Na kraju 5-3. Nekako možda i najrealnije kada sve sagledamo. Bili ste bolji tim, držali ste loptu, ja ti želim da i u Leskovcu bude tako samo rezultat da bude obrnut i da donesete bodove. Ništa, hvala. Slabo. Ne pobeđuje bolji tim. Možda smo mi večeras bili bolji tim, ali su oni pobedili, tako da još jednom i čestitamo, izvinjavamo se na svemu ako je nešto bilo i... I vidimo se u studiju kad dođete iz Leskovca sa bodovim. Bože zdravlje, hvala. Videli ste šta se desilo u sportskoj hali Doma kulture kada su klub malog fudbala Palež odigrali susret protiv Foruma iz Vršca. Mislim da vraćamo temi večerašnjoj, a to je tim Back to the Basics. Vidite i majice. Imate majice, čoveče, ajde da ih izreklamiram ovom prilikom pa da kažemo ljudima gde mogu da dođu do jedne takve majice. Verovatno nije i jedina. Nije jedina. Za sada je mnogo njih otišlo. Od, kad kažem, relativno skoro mesec i po dana je prošlo od kada smo izbacili prvu majicu u prodaju. Ljudi mogu da nam se jave na
naše Instagram profile ili Instagram profil bttb.shop gde mogu bukvalno se raspitati od svega što nudi Back to the Basic team. Koliko imate pratioca na Instagramu? Evo, to da trenutno 111.000 subscribera. Super, taman šerujete i sportsko popodne. Je li dogovoreno? Taman, slikica ide. Može, da, sve, sve može. Sve lepo. Može. Ovaj, kaži mi šta se dešava kada govorimo o takmičenjima, trenutno je sve stalo, ali vi, ja sam svidio pre neki dan čim je lepo vreme, tu ste na šipkama Coca-Colici, kad je neki minus, kad je neko nevreme, da li koristite teretanu, da li koristite tegove u vašem vežbanju pored šipki i toga što imate u dudojima? Kada je loše vreme, kada je kiša, vetar, sneg, baš ledeno, nemamo izbora, ponekad istreniramo napolje, ali nije baš toliko zdravo non stop na hladnom ili loše vremeno. Odemo u teretanu čisto zbog krova nad glavom i dalje se fura taj isti princip zgibova iz kako je propadanja. Doda se ponekad pojas s dodatnim opterećenjem da zgib bude teži ili recimo preko zime volimo da ubacimo noge sa tegovima. Znači to čisto ono malo da se probije ta neka upala, da isprobamo nešto novo, ali što se tiče tegova za gornji deo tela to apsolutno ne radimo. Samo eto dodatno opterećenje na ove ostale vežbe. Internet loše utiče na mlade u smislu da mnogo provode vremena u kući, ali eto, putem kanala možda možete da ih postaknete da izađu napolje i da počnu da vežbaju. Naravno. Generalno problem sad to je što se internet zloupotrebljava. Sad to je posebna priča o kojoj danas nije tema, ali ono što mi pričamo na YouTube-u to je jednostavno da ljudi izađu napolje da se oprobaju. Mi im damo neki savet, uputimo ih, damo im neku ideju i na njima je samo da izađu. Znači, poenta je da izađemo napolje da radimo na šipkama. Ali poenta vašeg YouTube kanala je da ljudi posmatraju šta bi mogli da rade, kako bi napredovali na sebi i uopšte u ovom vašem uličnom vežbanju. Da, znači mi smo se trudili da obuhvatimo sve, bukvalno. Znači, na kanalu smo dali savete za apsolutno sve. Znači, svako ko je izgubljen, ko traži nešto, može da ode na kanal da pronađe savet za bilo koji deo tela, za nešto oko ishrane, bilo šta zanimljivo, bukvalno smo trudili da sve predstavim ljudima kako bi imali tu jednu malu enciklopediju vežbanja. Meni je bilo posebno interesantno dok je bila izolacija, dok nismo izlazili, svi su bili u kućama, u stanovima i vi ste baš na vašem kanalu puštali vežbe koje bi mogli da rade u kući bez šipki, bez tegova, dakle, sobstvenom težinom tela. Da, pravili smo taj neki serijal home workout treninga. To su treninze od 5-6 do 10 minuta, ne više, sa kojima može se pogoditi dobar deo mišića, naravno, ne kao što može napolje na otvorenom ili u teretani, ali opet predstavlja neku alternativu čisto da bi održali telo u formi, da pokažemo da je moguće trenirati čak i u sobi ako nemamo ništa osim poda. Hvala ti puno što si bio gost emisije Sportsko popodne. Ne mogu ti poželim sreću na takmičenjima, trenutno ih nema, ali ti želim da što pre krenemo takmičenja pa da ponovo postižeš rezultate koje si postizao u prethodnim godinama i da obaraš neke nove rekorde i ti, ali i Kines. Hvala puno na pozivu. Evo, videli ste Uroša Aškovića, a Vuk i ja ćemo sad sići dole u halu, pošto je upravo završena utakmica između odbojkaškog kluba Tent i odbojkaškog kluba Partizan. Koliko smo videli na semaforu, Tent je pobedio 3:2. Uživajte u prilogu i pogledajte kako su to Obrenovčanke savladale Partizan. Pored nas, kapiten odbojkaškog kluba Tent, najbolja sportistkinja iz prethodne sezone u celom našem gradu. Čestitke na pobedi na ovoj dugoj i neizvesnoj utakmici večeras. Kakvi su tvoji utisci nakon ovih 5 setova? Pa, hvala puno na čestitkama i na lepim rečima. Pa, mislim da smo od početka utakmice bili u nekom malo lošijem ritmu, to se i videlo, i da nam je trebalo onako da krenemo da igramo, da prokinemo, što se kaže. I mislim da se to i desilo i to nas je dovelo do pozitivnog rezultata za nas. Moram da kažem da je ekipa Partizana stvarno odigrala sjajnu utakmicu. Mi nismo mogli u početku da pronađemo rešenje za te njihove servise. Stvarno su dobro servirali u našoj hali, što je jako čudno jer smo mi nezgodno gostovanje. Ali eto, na kraju smo pronašli rešenje za sve i izašli sa pozitivnim rezultatom za nas. Cijela utakmica.
A i ti si pukla loptu baš kad je trebalo u onim ključnim trenucima. Sjajni smečevi kao i uvek, ništa se kod tebe ne menja i neka tako i ostane u ovoj godini i u narednoj sezoni. Kaži mi samo sljedeća utakmica, ko je protivnik, kakva su tvoja očekivanja? Sljedeću utakmicu igramo protiv Kleka, igramo tamo kod njih, opet nezgodno gostovanje. Kao i protiv svakog protivnika mi se spremamo maksimalno, nema lakih utakmica, moramo da damo sve od sebe, da treniramo najbolje što možemo i da pružimo opet najbolju moguću partiju i sigurno će rezultat biti u našu korist ako to bude bilo tako. Ako budeš igrala kao večeras, ja ne sumnjam da će biti završeno za 3 seta u našu korist. Hvala puno ljudi. Stanimirović, zvezda Instagrama ili ti Beka iz Vranje, a u Vranje nema... Laganje. Jeste. Ali pazi, moram odmah da kažem sve pohvale za kilažu. Nisam te prepoznao. Koja je tvoja tajna pre ove utakmice da vidimo? Kažemo ljudima ako hoće skinu kilažu šta treba da radi. Pa ništa, samo gladujte i da je do... Bravo, odlično ti stoji. I evo da pohvalim na tvoju igru. Večeras ti si kapiten Partizana. Izdala si Obrenovac. Šalim se, naravno. Ali fantastična tvoja predstava. Mnogo si nam problema večeras zadavala. Utakmica neizvesna, 2-2, peti set, tvoji utisci, neka reč o celoj utakmici. Da, pa bilo je utakmica prepuna naboja, emotivno smo baš ispraznile. Mi smo krenuli izuzetno agresivno od prvi set, eksplozivno i jako. I tako smo i dobili. Onda smo imali manji pad u igri. Mi na kraju smo uspjeli da se vratimo, ali naravno što ne umanjuje pobedu Tenta. Ja svakom ovim prilikom čestitam, bile su dobre i želim tako da nastave u daljem toku takmičenja. Ko je vaš naredni protivnik i vaše očekivanja u sljedećoj utakmici? Mi gostujemo Subotici. Dobro, oni su, da ne podcenjujem, ali ispod nas su na tabeli, tako da... Ali svakako bit će opet teška utakmica jer opet su sve karte otvorena, borba za to, ta neka mesta. Tako da svakako, mislim, idemo 100% svaki meč. Ništa, hvala ti na ovom kratkom razgovoru i nastavi da držiš tako idealnu liniju koju sad imaš. Hvala. Pozdrav, svako dobro. Gledali ste još jedno sportsko popodne, vidimo se kroz 7 dana. Ja se nadam da je emisija bila interesantna. Ukoliko jeste, budite na kanalu lokalnih novina i sljedeće nedelje.